Dobar dan ljudi i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću vam pokazati jednu internet prevaru. Znači, verovatno ste vi već dobili ovakvu neku poruku. Samo sekundu, malčice ovdje skišam. Zapratite skoke brzo svi. Sad, znači u pitanju je internet prevara da vam se javi neki broj. Ja stvarno ne znam koja je ova država, ako neko zna koji je prefiks za broj plus 233 neka napiše dole u komentarima. Znači javi vam se broj, kaže ga je HR u nekoj kompaniji, nemam pojma, Tigers Media kompaniji, nemam pojma šta je to, i sad kaže vam kako ćete konstantno da zarađujete između 500 i 5000 dinara po danu. I to ne za bilo koji posao, nego ćete lajkovati 2 YouTube videa dnevno. Ja rekao, samo 500 dinara na početku, pa to je malo. I ona kaže, ali to je samo da lajkovaš videa. Naravno ja je sprgam. Ovo inače nije prvi put da su mi se javili ovako neki brojevi, ovo je drugi put. Prvi put kad su mi se javili, samo sekunda. Prvi put kad su mi se javili, rekao sam koliko godina imam i rekli su mi ti nisi za ovaj posao, ne možemo ga kvalifikujemo, moraš da imaš najmanje 23 godine, ja rekao ok. I ja pikam mogu to da radim od kuće, on kaže da, odgovori jedan ako si zainteresovan. Ja govorim jedan i ona mi kaže napiše mi neke informacije koje moram da poštujem, kako izrazim, i ona mi tu napiše, znači reći ćeš 2 kaska i uplatit ćemo ti 500 dinara. Ja rekao super, poslao ja moju banku i ona me pika ako nemam, ne kaže mi ako nemam Telegram moram da ga instaliram za njihovu recepcionerku. Ja rekao ok, kask jedan, bam. Znači imale su 2 kaska. Prvi kask je bio lepota Srbije, a drugi kask je bio hrana Srbije, čini mi se. I ja to rešio, kaže ona meni well done, javi se Ani recepcionerki, pošaljao je ovo i ja je napisao, poslao sam i ovo, kaže pošalju mi screenshot da se to uradio, ja to uradim. Sad, ja pikam da li mogu da uradim više posla, da zaradim više para. I ona uglavnom nema neke informacije, ali tu imate, kasnije ću vam pokazati slike sa recepcionerkom, samo da završimo sa ovom. Znači ja je tu poslao ove gluposti kako smo se dopisivali. Ja je na kraju pikao, znači vidite ovu ovdje poruku, ova poruka je izbrisana, najprvo to ga rešimo. Znači ja dok sam bio na Telegramu, meni je stigla poruka od iste ove osobe, znači ova ovdje spodoba. Poslala je meni opet poruku, good day, can I talk to you? I obrisala je odmah, ali ja sam to video, naravno iskolirao sam to, vidite, nema pojma engleske, ovo je užasno. I pikao sam, imam prijatelja koji bi volio da radi ovo, ona mi tu nije ni odgovorila. Sad idemo nazad na Anu. Evo nas kod Ane, kao što vidite, počekajte taj kod, ona meni napiše ko je, šta je, gdje radi, traži mi neke informacije, ja tu pošaljem moj broj, pošto je to isti taj broj preko kog sam ju se javio, napišem da imam 25 godina i da sam muško i da nemam profesiju. I ona mi kaže, poslaćemo vam nešto i vaša nagrada će biti 500 dinara. Pošalje mi ona ime, bankovni račun i ime banke. Ja rekao ok, posluje ja sve to. Ona meni kaže nakon 10 minuta ćete dobiti vaših 500 dinara, jelke? I kaže da će me dodati u tu njihovu grupicu.
posle 2 minuta mi odgovara uplaćeno mi je 500 dinara. Ja to nisam ni primetio, nije mi banka poslala uopšte, kako se zove, nije mi poslala poruku, ali ja sam primio zapravo, poslali su mi 500 dinara. I ja im rekao, zato što stvarno ne mogu da slikam, ne dozvoljava mi banka. I ona mi kaže, evo uđite u ovu grupu, i ona mi kaže, ček, bolje je to ovdje napisano, i scrollite gore, pustite video 5, lajkujte ga, pošaljite mi da ste uradili, napišite koji je kask u pitanju i razumete, ja i pošaljem, vam vidite, u pitanju je Amsterdam, Netherlands, top 10 things to do in 2024. Ja uradio to, napisao God's Cask 5 i ona mi napiše yes dear, you did it right, it was simple, wasn't it? Ova kao ima nešto kao bolji engleski, ali ova ovdje čini mi se da samo uzme i kopira poruke. I sad vidi kao je bolje ovdje, level VIP 0 i kaže mi kako je moja trenutna zarada 100 dinara. I kao tek nakon 5, tek kad zaradim 500, ja ću primiti te pare. I izvinjavam se, znači pošalje mi VIP 1, VIP 2, VIP 3. VIP 1 kad postanem pare, znači za svaki video ja dobijam 200 dinara, VIP 2 za svaki video 300 dinara i VIP 3 600 dinara. I sad ovdje vidite kaj je schedule, to je možda bolje, jeste ovdje mnogo bolje. Sad, znači, tu imate kaj je schedule, to je kad vam koji video izlazi na grupi, imate ovaj upgrade task, imate ih 4, ti taskovi, da biste ih rešili, vi treba ga platite. Pokazat ću vam to na kraju i kaže mi ona imaš imaš 30 minuta da rešiš task, kada ih ne rešiš za 30 minuta, razumeš, nećemo da ti prihvatimo. Ja napišem za da će ovaj sljedeći biti za 8 minuta, pošto vidite je 11:50. I ona mi napiše yes dear, 1 minut da rešim sve to. I kao ako rešim svih 20 kaskova, dobit ću 50.000. Ona je to napisala tu 50.000, vidjet ćete kasnije u grupi da ni to nije tačno, nemaju pojma šta rade. I tu mi napiše 20 kaskova, 16 viga, 4 VIP task. Tu nalupetala, nemam pojma. Ja tu pikam gluposti, da zapravo izgleda kao da ja želim da uđem u tu njihovu pričicu. Ja ih tu posluju taj drugi task. Napisao je Gun task 6. I ona mi tu dodaje još 100 dinara. I ja tu pikam za ovo u grupi. Sekunda. Imam verovatno samostalno to. Samo moram ga, aha, evo ga. Sad, znači vidite, VIP 1, 200 dinara po videu i 500 bonus. VIP 2, 300 dinara, 1000 dinara bonus, ne, ovo je 10.000 zapravo. Znači, ako vi dobijete 10.000, ko zna koliko vi para morate da date, razumete. VIP 3 600 po videu i 18.000, i ako uradite sve to 40.000, 40.000. I znači tu je pisalo ako ne uradim na vreme, vraćam se bukvalno na prošli
level. Znači vraćamo se sad nazad. Samo sekunde, ako ga nađem, gdje smo skali, ono beše. Ovdje negdje. Gledaj, to je za ovo. Znači, bonus pesko. Ko sam mi pogrešao uvijek kad piše 10.000. Ona nije ne znala za to. I tu mi ona napiše beneficija VIP 3. I ona mi kaže moraš ga plakeš da bi postao VIP 1, 2 i 3. Ja i tu naravno napišem to I need to pay to become VIP 2 i ona kaže to nije plaćanje, to je investicija. Ja i napišem ok, za uvek ću oskliknuti na VIP 0. Nemam pare. I ona kaže if you fail to complete the prepaid upgrade task, your merchant will reduce your commission per video to 50. Znači dobijat ću 50 dinara po videu. I to mi odgovara, boli me uva 10 kviga 500 dinara. Pare su pare, razumete, treba ga lajkujem, ga slikam i čao. Naravno, ako ne uradim 2 kakva, pljas, 20. I tu naravno ja lupekam neke gluposti, razumete, i ona mi kaže da je minimum za VIP 1 2000. I ja naravno tu i pikao kao, jel mogu ga vam dam 500 dinara što ste mi dali da postavim VIP 1. I tu je pričao kako nemam pare, gluposti neke. I tu naravno šaljem smajle, lupekam gluposti. Sad, evo ga. Poslala mi je poruku 12.22. Tu mi je poslala kako izgleda to. Znači, prepaid, znači ja mogu ga dam 2000 i dobijem 2600. Ej, to bi možda i mogu da uradim, pošto će mi verovatno dati 2600, da bi ja ubacio neke veće pare. Mogu kipa da ih izradim, uzmem 600 dinara, kad duše to je problem zato što oni mogu da mi uzmu 2000, ali vidjet ćemo. Ali ovo je da se razumemo prevara, nemojte ga pokušavati uopšte. Znači vi ga date 2 miliona da dobijete 3 miliona. Ko je lud to da vam uradi? Niko. Čista prevara, mislim jasno da je prevara. I tu mi napiše kako će professional teacher pomoći da završim task i kad završim task dobit ću 2600 i biti VIP 1. Sad, znači ljudi, ovo najbolje može kako cijele kad ga vidite, on je pričao o ovakvim prevarama, vidio čini mi se pre 2-3 dana, čekaj možda, nisam siguran, ali skoro je napravio video o tome. Imate video kod magičnog videa i on je pravio video za ove piramidalne šeme. Znači, nemojte ga pagati na ovakvu nešto, nemojte da uložite pare u ovo, čista prevara. To bi uglavnom mi bilo to, nemam šta više da kažem, osim da su mi uplatili 500 dinara. Ako imate bankovni račun, uzmite tih 500 dinara, što ga ne, to je 2 klika, boli vas uvo, ali nemojte dalje od toga. Znači nikako nemojte dalje od toga. To bi bilo to. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, komentarišite kako ste imali iskustvo s ovim ljudima, s ovim mentolčinama, napišite šta ste vi pisali, da li ste vi uzeli 500 dinara, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima, nemojte ga dopustiti da se neko od vaših prijatelja upeca na ovako glupu foru, pretplatite se na moj kanal
I to bi bilo to. Uživajte u današnjem danu. Gaming video će biti danas oko 6-7 uveče. Ovo sam morao da napravim da biste bili bezbedni. Čuvajte se, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!